Pozdravljam prisutne i zahvaljujem organizatorima na pozivu i mogućnosti da iz ugla psihologa i prosvetnog radnika govorim na ovu temu koju smatram jako važnom, jer su mladi naša budućnost i jako je važno da budu mentalno zdravi. Mi koji radimo u školi, a ja sam u Zaječarskoj gimnaziji već 20 godina, znamo koliko je teško mladima u današnjem okruženju i opšte živeti danas sa svim ovim pritiscima koji postoje, ali smo isto tako i svesni koliko mladi nose jednu dnevnu energiju i koliko su u stvari oni i zaslužni da mi prosvetni radnici budemo mentalno zdravi i na tome im hvala. Drago mi je što je naša država negde prepoznala problem mentalnog zdravlja kao jako važan, jer bez mentalnog zdravlja nema zdravlja, jer je to jako važna komponenta opšteg zdravlja. Negde je važno da mi odrasli ponesemo tu odgovornost i pomognemo našoj deci da izrastu u zdrave ljudi. Mentalno zdravlje nije samo odsustvo mentalnog poremećaja, to je jedan širi koncept i podrazumeva negde stanje u kome pojedinac može da razvije sve svoje sposobnosti, gde je u mogućnosti da se suočava sa izazovima koji nosi život, da nauči tehnike kako da se izbori sa stresom, da radi, znači vrlo važan pojam, da radi, i da može na taj način da doprinese svojoj zajednici. Mentalno zdravlje mladih je pojam koji obuhvata u stvari njihov potpuni psihofizički razvoj, razvoj ličnosti i razvoj veština za suočavanje sa stresom koji nosi današnji život. A sve je to jako važno kako bi mladi mogli da pravilno biraju svoje zanimanje, da pravilno biraju partnera, da zasnivaju porodice i da mogu da prihvataju razne uloge koje im nosi život. Kako bi ostao mentalno zdrav, moraš da preskočiš raznorazne prepreke koje ti se nađu u životu, a tih prepreka ima puno i danas se mladi suočavaju sa raznoraznim problemima koji mogu da imaju uzroke u različitim sferama života, od porodice, škole, okruženja, raznih traumatičnih iskustava sa kojima se suočavaju, sa zloupotrebom psihoaktivnih supstanci i drugim stvarima. Ja ću sada negde da navedem ono što jesu najčešće stresne situacije koje dovode do poremećaja mentalnog zdravlja i koje mogu negde da onemoguće pravilan mentalni razvoj dece. A naravno, svi ovi faktori su koji daju jednu težinu, još veću težinu osobama sa invaliditetom. Danas mladi se suočavaju sa problemima u porodici, nerazumevanjem sa roditeljima i ima dosta situacija kojih sve više danas, jer roditelji ostaju bez posla i odlaze u druge gradove ili u inostranstvo kako bi mogli da zarađuju za egzistenciju, kako bi izdržavali porodicu, što deci predstavlja veliki problem. Zatim bolest u porodici, nasilje u porodici, vršnjačko nasilje, traganje za smislom života, otuđenost koja je jako izražena danas. Često u hodnicima škola vidimo decu koja sede jedna pored druge i drže telefone bez komunikacije međusobne. Zatim tu su problemi izbora zanimanja, zatim problemi koji su vezani za sam proces učenja, motivacije. Mladi koji imaju kontakt sa psihoaktivnim supstancama, koji postaju zavisnici od mobilnih telefona, to je često ono što čujem, kao i kocka.
Znači, mnogo izazova za mlade koji kada završe školu se opet suočavaju sa nemogućnosti zapošljavanja. A ako nemaš posao, onda si ostavljen da sam kreiraš svoje vreme, a to kreiranje vremena često može da bude i pogrešno, pa ih odvede na put kriminala i opet susreta sa svim onim što sam malo prepomenula, psihoaktivnim substancima, kockom i tako dalje. Znači, put koji negde jeste put brze zarade, što naravno nikad ne može da dovede do dobrog ishoda. E sada, kada vidimo šta je sve ono što mlad čovek mora da negde proradi kroz svoju glavu, a pritom u ovim godinama nije još uvek izgrađen kao ličnost i nije još uvek stabilan, emotivno uravnotežen i sposoban da koristi sve veštine koje postoje kako bi prevazišao svoje probleme, onda dolazimo u jednu situaciju gde se javlja jedno stanje anksioznosti, to je ono stanje unutrašnje teskobe, tesno mi u sopstvenoj koži, koje često vodi ka depresiji i ka težim mentalnim poremećajima koji se zovu psihozi. Sada je jako važno kako pomoći mladom čoveku koji je u jednom takvom stanju teskobe, a pritom u našoj sredini i dalje postoji predrasude da je otići kod psihologa, terapeuta ili psihijatra prosto nešto što te etiketira da si lud. I to je ono sa čim treba da se borimo i da negde kažemo našoj deci da je stručna pomoć jako bitna, jer u situacijama kad imamo problem, prvo se treba obratiti roditeljima, jer oni vas najbolje poznaju, oni mogu da vam daju najbolji odgovor i rešenje. Ukoliko ne postoji mogućnost iz nekog razloga da problem rešite u porodici, onda se treba obratiti stručnim licu. Negde je škola druga porodica i mi se uvek trudimo da izađemo u susret svakome ko se požali i pomognemo koliko možemo. Tu je veoma važna uloga razrednog starešine, profesora i psihološko-pedagoške službe, jer smo mi tu nekako najbliži i možemo da kažem, pružimo neku prvu pomoć i da negde pomognemo mladom čoveku da prođe tu kriznu situaciju. Ono što je jako važno jeste da krizna situacija nije bauk i da je to negde sasvim jedna potpuno važna komponenta uopšte u životu. Život nosi krizne situacije i to je nešto što je normalno. Život je težak, što kaže Scott Peck, i kad shvatimo da je težak, onda nam bude lakše. E, to je ono što je važno da shvatimo, da je život jedna borba i da moramo da se borimo za sebe, za svoje ciljeve, i da kad padnemo treba da ustanemo, idemo dalje, jer je prosto život takav. Ništa ne ide ravnom linijom, već moramo da mozgamo i da smišljamo varijante kako ćemo da se borimo za sebe i za svoje ciljeve, a da pritom budemo i drugima pomoć. Krizna situacija i poremećaj te emocionalne ravnoteže jeste samo informacija da je put kojim smo išli donekle bio neispravan, da tako kažem, i da trebamo nešto da menjamo u svom životu kako se ne bismo osjećali tako anksiozni, nesrećni, nezadovoljni, besni, ljuti i sve to što može da ide u ovom periodu odrastanja. U tim situacijama prosto treba potražiti pomoć roditelja ili stručnih lica i mora da znamo da je svaka situacija rešiva, da za sve postoji rešenje,
a one stvari koje prosto ne možemo baš da možda prilagodimo sebi, onda treba da prihvatimo da su takvi i da radimo ono što možemo. Ali je jako važno da u ovom periodu učimo, družimo se i da negde razvijamo svoje intelektualne kapacitete, da razvijamo ono što mi zovemo negde ta emocionalna inteligencija i tu negde i sposobnost druženja sa drugima. Sve ovo sam vam rekla zato što želim da shvatite koliko je teško mladima danas i koliko je stvari teško odrastati. Tehnologija je danas donela mnogo olakšanja u životu, ali nam je tako napravila raznorazne tegobe, pa su onda negde mladi suočeni i sa tom zavisnošću koja se javlja od mobilnih telefona, što im oduzima energiju za neke druge, za mene mnogo važnije stvari. I često čujem, zavistan sam od telefona, ne mogu da ga sklonim da bi mogao da učim. I još nešto što se javlja, što ja nekako vidim kao epidemiju, a to je to spavanje popodne po 3-4 sata, koje je, ja zovem psihološko spavanje i koje nam govori o tome koliko negde mladi traže neke, nažalost, pogrešne načine da, to je stvari negde bek od odgovornosti, odnosno učenje i onog što je negde važno za nas, za školovanje i uopšte za dalji razvoj. I kada sve ovo negde sažmemo, onda bih volela da nekako sve ovo unesete u kontekst osoba sa invaliditetom, osoba koje imaju hronične bolesti i probleme koje nosi invaliditet i takva vrste bolesti, i da shvatite koliko je onda teško mladom čoveku sa invaliditetom da nosi svoju bolest i sve ono što nosi njegov razvoj. Osobe sa invaliditetom su pod dodatnim stresom u odnosu na druge mlade osobe, jer mora da se izbori sa stresom koji nosi samo prihvatanje i suočavanje sa bolešću, zatim diskriminacija, stigmatizacija, nasilje i sve ono što, nažalost, nosi današnji život, da probate da uđete u tuđe cipele i da shvatite koliko je jednom mladom čoveku sa invaliditetom teško da se izbori sa svim onim što život nosi. U svakom slučaju, ono što je preporuka za mlade jeste da radite na prevenciji mentalnog zdravlja, a to je da se zdravo hranite i da zdravo spavate. Ja stalno potenciram to spavanje od 11 do 7, jer je to jako važno, i da ne menjate dan za noć, da učite i da razvijete svoje intelektualne sposobnosti, jer sad je to negde period za njihov razvoj, da se družite, da se smejete, smeh je lek i jako je važno da budete okruženi pozitivnim ljudima, da otvorite oči i da se suočite sa problemima koje imate, da naučite tehnike rešavanja stresnih situacija i da prihvatite da je, eto, život takav kakav je, ali da nema padanja i ležanja, da treba ustati i boriti se za svoje ciljeve. Hvala.